I pozdrav ljudi, ja sam Marshall i evo nas u drugoj epizodi Minecrafta. U prošloj epizodi smo se malo zezali, napravili smo samo ova dva, skupili smo malo hrane, drveta, napravili osnovne alate i uzeli malo irona. Ok, ja sam već prespavao ovu noć, zato što u prošloj epizodi, ako se sjećate, ako ste gledali pred kraj, da je zalazilo sunce i onda sam ja već uzeo ovdje i zaspao. Ok, znači danas ćemo da pravimo našu kuću. I sad moramo naći neko dobro mjesto. Ja sam to mjesto već i našao, to je ovdje gdje smo mi već bili. I samo ću da porušim ovu travu za farmu. Mislim, onako mi ta trava smeta. Mislim, nervira me trava kad pravim kuću, tako da je uvijek rušim. Ok, mislim, znam da mogu da stavim i preko nje blok. Ali ne, ovako ću dobiti seeds i to će mi mnogo više pomoći u preživljavanju. Malo mi sad zalagovalo. Ali ljudi, ja sam tek ustao, tako da ako je malo čudniji glas, ja se stvarno izvinjavam. Ok, imamo 13 sicova. I sad ćemo ovdje da krenemo da pravimo našu kuću. Znači, ovo ćemo da slonimo. I ajmo da vidimo kako će to da bude. Da odemo mi prvo pomalo kamena. Ajde. Nisam bio napravio lopatu, ali nema veze. Nije mi ona ni bitna, tako da nema veze. Sad ne znam gdje je ovdje kamen. Evo šljunak. Ali nema kamena, ljudi. Evo ga jedan kamen, ali ovdje smo da šljunak. Evo sad uzmemo malo ovo kamena. Tako. Uzet ćemo, ajde da nam pukne ovaj pik. Pošto mi on inako ne treba, žao mi da ga bacim, pošto mi je to prvi pik na ovom svetu. Tako da, ekstra. Možda nađemo i neki ugalj, ja bi bio presrećan kad bismo našli ugalj. Pošto će nam trebati baklje. Pošto nemamo te baklje. Nećemo mi ovdje ništa izgleda naći. Ali nema veze, znači mi smo pošli po naš kamen. Sad vi sigurno ništa ne vidite, sad već vidite. I opet mi pada nešto FPS. Ne znam zašto, ali nema veze. Može tako da se igra. Imamo 37 kamena, to je sasvim dobro. 64 drveta, to ću da stavimo ovdje, 40 ću ostaviti. I ono što ću prvo da radim, to je s kamerom da krenem da pravim kuću. 10 FPS. Čekajte ovako malo da čita. Ajoj. Ne, nisam te ovako. Sad nećemo ne praviti sa kamenom, pravit ćemo odmah sa drvetom. Da ne trošimo sad to vrijeme i kamenje. 4. Ok, znači 4 visinu. Ups, ovo je 5. Izvinjavam se. I sad ne znam zašto mi ovako laguje. Video. Render ću smanjiti još malo. Evo na short. Sad je dobro, Sada ne baguje i sad možemo da igramo na miru. Herovi nas obrisali, tako da možemo da uživamo. 1, 2. 1, 2. Pa 1, 2. Ojoj. 3.
I sad ide to ovako. Zašto mi dalje laguje? Ne znam. Nastavit ćemo na najmanje. Ali ne znam zašto mi dalje baguje. Neću. Tajni. Glupavo mi je. Na short, ajde. Samo ne znam zašto mi sada baguje. Ali nema veze, možemo sad ovako da igramo. Sad imamo 60 FPS-a. Sad smo mi carevi. I kuća će biti ovolika. Znači ne volim da pravim nešto pretjerano velike kuće. Ok, ovo ćemo raditi. Neću tu sam mislila da stavim prozore, ali jako ružno izgleda. Tako da neću. Ok, stavit ćemo, malo ćemo opet da produžimo. Op, op, op. Op, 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 op. Op, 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 op. I ovamo nisam ga opovao. Ok. Kad smo ga opovali, još ovu jednu stranu. 1, 2, 3. 1, ops, 2, 3. I sad to ovako. I ovo je već strana opovana, da tako to nazovemo. I sad ćemo uzeti naš crafting table. Stavit ćemo ga ovdje. Uzeti i napraviti vrata. Ovdje. Ovdje ćemo ostaviti ako bude trava, pošto sam navikao da mi bude trava u kući. Mislim, nije mi u pravom životu trava u kući, nego ovako, baš mi je lepo zeleno i to. Sad ću da napravim jednu lopatu. Da, lopata, dva kamena kamenje, evo ga. Znači, i idemo da probamo da nađemo pesak, evo, pesak odmah tu pored kuće. I to mi se sviđa što imamo ovu reku, moći ćemo da pecamo. Ajde da napravimo farmu u skorije vreme. Znači imamo 8, evo tamo još malo peska. I sad nam fali, ljudi, znate još šta, znači to je ugalj. Bez uglja nećemo moći. Ali sad imam ja drugo rješenje za ugalj. Prvo da vidim samo da nema ovdje uglja. Ispod mene nema. Ok, znači tamo nam je kuća, a tamo su drva. Ok, idemo mi po drva i ispeći ćemo drva drvetom. Da, verovali ili ne, drva drveta ćemo ispeći i dobit ćemo ugalj. Ajde, uzet ćemo ovu jednu cijelu drvo, znači imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dovoljno nam je 7. Za sada ne treba nam više i idemo sad nasiti. Ja već vidim da sam gladan. Izvinjavam se ljudi zbog malog laga u ovoj epizodi. Ako vam to smeta, ja ne mogu ovo sad da rešim. Kao što sam tek upalio kompjuter, glupav sam i tek što sam ušao u World, odmah što sam ušao u svet, nisam čekao da se učita, nego se odmah krenuo da snimam. I evo sad se učite, sad ne baguje. I stavit ćemo pećnicu, pećnica će biti ovdje, ovdje će biti 2 kovčega. I u pećnicu stavljamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 drveta i 6 ovak voda. 7 isto ovak voda. I sada sačekam da dobijemo jedan ugalj. Pa stavimo da se peče običan pesak. Sad to ne možemo. Najprije ćemo mi napraviti jednu baklju.
Ok, znači tu ću staviti jedna baklja. I ovdje i ovdje. Ok. Evo još 2 čorčkola. Eno, 3. Ok, uskoro ćemo, uskoro pada noć. Gdje mi je krevet? Ne mogu još spavati, dobro. I sad ću da uradim nešto što nisam još trebao da uradim. Ali zatvorit ću se unutra kako bi mi ne bi došao neki creeper s leđa, ali vidim da pada noć. Ok. I evo vam ga još jedan čorčkol, sad ćemo to ostaviti da se počepeći. Idemo mi da spavamo. Ok, idemo s Optifineom, znači to je mod koji koristim u igrici, znači ovo, povećava FPS. Kako ne laguje, to je jaja. I da vidimo, evo već se ispeklo 2, dok smo ih otpavali već 2. Ali treba nam za početak 6, dobit ćemo 32, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22 nam treba. I opet krećem sa lagovima. Mada nema veze. Meni to ne smeta sada. Iako imam 10 FPS. Ok, ovo je dovoljno. Sad ćemo ovaj čorčkol i se počne malo hrana. Samo malo. 9, 4 nek se ispeče. Pošto vidim da će biti mnogo gladan. I idemo sada napravimo ovo. 16. A joj, treba će nam još stakla. Mislio sam da se dobio 32, zbunio sam se. I evo ga opet smanjuje slag. Ne znam zašto. I sad se opet povećava i sad se opet smanjio. Evo da stavimo ovo staklo. Staklovito stanje. Nemoj da razbijem staklo s loptom. Ok, sad ćemo i ovdje. Ajmo, polako. I stavimo opet 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. Da se ispekla hrana, jeste. Stavit ću opet pesak. Ali samo 6. Ok, idemo opet i ovu stranu. I stavimo to ovdje. Alright. Znači imamo još 2 stakla. Uskoro ću da završim epizodu, samo stavimo ovo staklo. Da završim. Treće staklo. I ova epizoda sigurno traje 15 minuta. Ako se ne varam. Pošto dan u Minecraftu traje otprilike 15 minuta. Tako da ću se ja ubiti od editovanja. I od tog čekanja. Tako da vas zamolio da vi poštedite ovaj trud. Tako što ćete lajkovati klip. Da. Ok, evo ga još jedno. I sad ispečemo ovaj metal. I idemo. Evo ga. Lol. To, da završimo sad ovo staklo. Ok, problem je gotovi sa staklom, još samo završimo krov ovaj. I to je to, to ćemo u sljedećoj epizodi. Onda napravimo neki kovčeg, da ću ja držim stvari. Op. I to ću sad ostavimo ono što mi ne treba. Znači ne treba mi jaje mi ne treba, pesak mi ne treba. Ovak put to ću sve da uzmem. Kabelstone mi treba.
Ovi ne treba. Ovog sapling mi ne treba. Drvo ću da ostavim, stick ću da ostavim, gravel ću da ostavim kovčeg. Sandstone ću ostaviti. I to je to. Ajmo sada stavimo još i ovo da se ispeče sve. I metal ćemo isto ostaviti. Ok ljudi, to je bilo to od mene. Ako vam se svidjela ova epizoda, lajkujte, šerite i subscribeujte. Ok ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. I ja sam tek ustao.